Humanitarno-muzički bazar. Organizator je humanitarna fondacija Veritas koja pruža podršku ženama, žrtvama porodičnog nasilja i štićenicama doma pri manastiru Svete Petke Izvorske kod Paraćina. Traumu iz ranog detinjstva ne zaboravlja Ana Marija Mehović. Zlostavljanje, seksualno nasilje u okruženju koje bi moralo biti sigurno, porodičnom. Nikakvu podršku ni od koga nisam imala. To mi je možda najteže nekako kroz život i palo i sve to loše posle što se dešavalo kroz život je donosilo to. Ta sećanja i taj miris njegov koji me prati i te reči koje je izgovarao. To me prati dan danas. Milica Stošić je samohrana majka, ima 3 ćerke kojima je potrebna stalna medicinska nega. Dugo se suočava sa nasiljem. Nasilje od supruga bivšeg, onda sam se preselila kod moje u selo, tu se desilo jako loše stvari, gde sam ja isto pokrenula fondaciju da se kuća napravi, nisu imali ništa, gde se ta majka isto odrekla od mene, od unuci. Što se tiče Ane Marije Mehović, nju pomažemo kada treba lekovi da se kupe, nosimo bukvalno rečeno svaku nedelju hranu i na taj način njoj takva vrsta pomoći treba. Evo sad se sprema za operaciju u Niš, pa ćemo i tamo da joj pomognemo da ode tamo, da budemo uz nju i sve što bude njoj trebalo, najjednostavnije rečeno. Za Milicu Stošić je obezbeđen stan preko grada Vranja i sada trenutno njega sređujemo i ja se nadam da ćemo do četvrtka da završimo. Za podršku i pomoć, motivisanje zajednice spremni su mladi talentovani muzičari, pevači, muzička sekcija i hor Veline Stamenković. Kakav je osjećaj kad vidite da ste nekom pomogli? To je prosto neopisivo, to morate da doživite, ali nekako odem kući i onda stanem i srećna sam zapravo i veoma mi je drago kad vidim to i kad stvorim tu sliku u glavi, da sam zapravo nekome pomogla i da sam ga nasmejala u tom jednom danu. SOS telefon je za 5 godina registrovao 4200 poziva, od početka ove godine 98. Javile su se 22 žene koje prijavljuju sve vrste rodnog nasilja, kao i nezaposlenost i siromaštvo.